que hace hambre mucho. Vamos. Tada nije bilo večernji zabava.
Dobro, dobro, ja se neću petljati. Ako ti što ne valja, ti reci malčiki. To da, ti bi odmah da se ja sa malčikom svađam. Malčika je moje dete, od toga neće ništa biti. To je, valjda nešto i moje. Tek toliko što si je rodila, ali ona opet mene većma voli. Kako je malčika sreća? Idi savaj da vidi je lustala malčika. Ako jeste, ti je zove da doručkuje. Ako nije, mi ćemo još pričekati. Onako je te 10:30 sata. Odmah. Ma gle, evo je gde dolazi sad. Drago moje dete, si mi lepo spavala. Čedo moje, da nisi ružno sanjala? Ljumorna od juče. Da nisi lovna? Jesi li gladna? Odeš i malo kafice, malo teja sa šunkicom. Jesam. Nisam. Hoću. Ma neću, manite me se okanite. Oprosti, drago moje dete, ali ja sam samo htela. Tvoja je mati ko mislila? Šta ste mi hteli, šta ste mi mislili? Meni je sasvim sve jedno. Kao da ja nijem druga postavit, samo na to da mislim. Savjeta doktor doručak. Jeste, odmah ću ga dali. Zar vi niste doručkovi? Nikako bez tebe. Ni za živu glavu. Te sam imam 100 puta rekla da ne čekate na mene. Da ti si to baš juče rekla. Da ne doručkujem bez tebe. Juče je bilo juče, a danas je danas. Evo doručka. Ja ću ga otvoriti. Potpisan je.
Branko. A glasi. Poštovani gospodine, ljubavnost i dobrota kojima vaša mila porodica uvek predusretala, ohrabrila je u meni misao da bih mogao ceo svoj život u njenom prijatnom krugu provesti. Stoga se usuđujem ponuditi vam se za zeta. Moleći za ruku vaše mile ćerke Malčike. Dolazim podgovor za jedan sat. Treći prošlo. Da, isto Malčika, to se da već sreći. Moja savjeta, sam li pogodila? Jesi, sasvim si pogodila, kao da si znala. Ti si zbunjena. Zbunjena sam, ja nisam ni najmanje zbunjena, ni najmanje. Što mi drago. Dosta da imam tri prosjeca, pa mogu da biram povoljno. Zašto ćeš ti tak da biraš? Između trojice može se birati. Ali ja sam mislila da tvoje srce samo za jedni može kucati, ali tu je izbor svrš. A ako moje srce ne kuca ni za jedni? Onda ne treba ni da biraš. Ti se varaš, stoji da ja ću da biram. I onako mi nijedan neće uteći. Drago moje djete, kad bi mene pitala, ja bi savjetovala da pođeš za štančiku. On je bogat. A ne, spada mi inteligenciju. A ti uzmi Branko, on je žurnalista. On mi je siroma, pa onda i ozbiljan. A ti odmi Tošnicu, on je uvek nasmeja. Suviše ludskasta. Ali ovi ljudi čekaju odgovora. Ako čekaju, čekaju za mnom, razumete li za mnom? Dokažem kako sam ja mnogo dobar drug, ali nikako, probijem taj led.
Slušaj, taj led se ne probija, nego se topi ga. To znači... Šta to znači? To znači polako, postepeno, malo po malo. Probao sam, prvo sam mi ukrao olovku i slomio na pol. Posle sam mi sakrio kap. Posle sam je gurao kad smo izlazili iz škole. Posle sam mi uzao torbu i zakačio drugu. I ništa, ništa. Ona se to kod ne razume. Onda ti je preostalo još i ono poslednje. Koje? Srci strela. A ne, to nikad ne ti. Dosta sam mi udjerio čurike iz vrčke i čupanja. Za sedeš i drugi, ti si poludeo. Strelao srce, pa to je sigurno smrt. Da nisi vidio ni jedan kauber kako gine od indijanske strele. I ti meni kažeš da sam ja zakašljio, a ne znaš da sem indijanske strele postoji još i ona druga. Nacrtam srce i strela. Aulas.